I evo nas ponovo zajedno, ako nam to stiže iz Niša, naš dragi profesor doktor Boris Đinđić, dobar dan i dobro nam došli, endokrinolog, kardiolog, Kardiolog. tako je, onda idemo dalje. Sve to da kažemo odmah ili ćemo polako da Pa, doziramo informacije? predsednik regionalne lekarske komore za A malo jugoistočnu li je to? Srbiju, pa. Doktore! Posramiste malo Ka, da... ka, kako je to biti majka? Ajde sad, Kako to ajde biti, malo ne? kao Vukašinović. Ne, tačno. Doktore, kako je to biti kardiolog? Vidite zbog čega pitam. Ovo, bio nam je ovde takođe doktor, samo tek što otišao iz Lopara, koji predstavlja svoj narod u Skupštini Bosne i Hercegovine. Neću o politici, ne, o nečem drugom ću. I donao nam je ovaj bilten njihov, Lopara, vidite, i sad ja ne znam koliko se vidi ova slika, ali ovde su šljive. Vidite, oni se bave proizvodnjom šljiva, to je glavna privredna grana kada je voćarstvo u pitanju, poljoprivreda. A ja vas sada pitam, na ove vrućine, i kad je srčani sistem u pitanju, kardiološki, nemojte mi držati, ja sad malo lupetam, jer sam laik. Koliko je zdravo ta naša prepečenica, ponekad malo ujutru, ili uopšte ne? To je moje pitanje. Znači, da li smemo da se pozabavimo narodnim pristupom rešavanju određenih tegoba kada je vaša profesija? A onda ću vas zamoliti da kao endokrinolog kažete svojstva, dakle, sveže šljive. Izvolite, Pa ja doktore. sam misleće da me pitate jel bi vam radije dao odgovor na ovoj vrućini. Mislim da je bolje da se zadržimo na sirovom voću, a ne na prerađevinama Pa od ne voća znam, u ja vidu sam naivan, rakije. ja sam laik, moram tako da laički da pitam, znate, Pa dobro, u ime svih onih koji gledaju sada. Ali evo i na toj slici su sveže gajbice voća. Sveže. Nisu stavili šljivovicu, iako je ona zaštitni znak naše, da kažemo, podneblja, Čitavog regiona. ali na ovoj vrućini ja bih zaista preferirao sveže voće i povrće, jer alkohol izaziva dodatnu vazodilataciju u manjim količinama i u većim ima i neke druge efekte depresivne na CNS i sve to otežava razmenu toplote. A u ovom trenutku, na ovim vrućinama, evo upravo sam stigao i sa puta, zaista je neophodno da ceo, da kažem, organizam i taj sistem za odavanje toplote bude u top formi i zato bi se zadržao na svežim šljivama, ne bi na prepečenici. Šljive kao šljive su Do vrlo prvih, korisne. do prvog zahlađenja. Do prvog A onda zahlađenja. malo, Bože, Bože, kad krenuću slave, je li tako? Tako da. A kad krenu slave, onda Onda ćemo se pune družiti, tako. ruke vaše posle. Tako. A što se tiče ovog drugog dela pitanja, generalno svo voće je dobro, međutim i dijabetičari imaju svoje ograničenje i oni su dosta dobro upoznati sa tim, a to je da slatko voće treba izbjegavati. A šljive spadaju u slatko Pa, voće, generalno slađe, spadaju tako. slađe voće, s tim da nijedno voće nije zabranjeno dijabetičarima u količini gde su nas učili, gde kažu da koliko stane u šaku te osobe, toliko može pojesti slatkog voća. Pa slatko voće pre svega podrazumeva, znači, grožđe, slatke Banane. banane, kruške slatke, Ali šljive koje sad je spadaju u slatke. sezona boronica, malina, jagoda, jagode su se prošle, ali maline, kupine nisu. Kako tu stojimo sad? Da iskoristimo to vaše znanje, da li smemo tu malo šaku i po? Pa, s obzirom da to ne spada u slatko voće, a puno je vitamina C, puno je antioksidanasa i to u ogromnim količinama. Malina je jedan od najvećih izvora vitamina C, možda čak i najbogatija vitaminom C od svog Pa zato voća je koje je kod nas cenjen. na tržištu, zaista je korisna i treba je konzumirati. I to ne samo ljudi koji boluju od dijabetesa, nego apsolutno svi i zdravi, a posebno preporučuju za one koji imaju kardiovaskularne probleme, jer poznato je da antioksidansi, vitamin C, dobro deluju na te aterosklerotske plakove, da ih stabilizuju i da onda oni ljudi koji imaju te osetljive plakove, koji su nakupljeni od masnoća, koje su unete neadekvatnom ishranom, korišćenjem slatkiša i svega, takve substance mogu da stabilizuju te plakove, da ne dođe do pucanja i onih događaja koji idu nakon toga, a to su pre svega infarkti srca, infarkti mozga, tromboze po krvnim sudovima. Tako da apsolutna primena voća koje je bogato vitaminom C, bogato antioksidansima, šljiva spada u voće koje je bogato antioksidansima i zato je u svako voće zdravo i puno tečnosti bio bi osnovna stvar, a rakijicu ćemo čuvati za hladnije vreme.
Niste mi zaboravili to. Nisam, a nju ćemo čuvati za hladnije vreme, jer i ona verovatno u manjim količinama može da deluje povoljno, ali to su već izuzetne situacije. Ali koristite verovatno kao poštapalicu, dakle, nikako nećete kažete striktno, znači verovatno, a možda i nije. Generalno rezultati pokazuju da ima svojih korisnih efekta. Gde je problem sa alkoholom? Što su doze jako male te koje imaju protektivne efekte koji su korisni. Tako da uvek stavljam... Tako se meri dva prsta ovako ili ovako, je li tako? Da, tako, dva prsta, ali nažalost ovako mora bude horizontalno. I zato savjetujem da se izbegne alkohol. Apsolutno izbjegavanje alkohola, posebno žestokih pića za vreme ovih vrućina. Neće nas da ovaj razgovor, samo da se setimo još klekovače, moram da... Narodna medicina kaže, postoje određeni broj trava. Znate, govorimo o nekih kapima koji su preskupi kad gledate na internetu. Pomažu pri pročišćavanju krvnih sudova, periferne cirkulacije ovoga onoga, ali se na bazi rakije koja se zove klekovača i tih nekih biljaka koje ja sad ne mogu setim, nije bitno, pa se to napravi neka tinktura, je li tako, to se ostaje da stoji, pa kada odstoje, onda se na kapljice uzima 15-20 kapi 2-3 puta dnevno i da je to jedan oprobani recept narodne medicine koji ima efekta. Slažem se, 15-20 kapi. Lepo ste rekli, 15-20 kapi. A tako piš? Ne, u redu. Kapi. Da, kapi. Kapi. A da, o tome kajem kapi, da. U toj dozi to verovatno i jeste. Profesor se slaže sa kapima. Ja se slažem sa tim, apsolutno. Klek je dobra i za dijabetes, ali onda ima substance koje smanjuju insulinsku rezistenciju. Sano? Tu nema loše. Što vam ja rekao? Puno preparata je zasnovano na klek. I okej, ali lepo ste rekli, 15 do 20 kapi. To je već kao lek. To je već lek. Doza za lek. Evo, kad su ove velike vrućine, hajde da pričamo o tome, što je to što najviše muči naš narod? Da su to kardiovaskularni problemi? Šta je to na što treba u stvari najviše obratiti pažnju? Rekli ste kako prilagoditi ishranu. Međutim, organizam sam po sebi drugačije reaguje. Pa sam organizam, treba slušati organizam, a uglavnom na ovim vrućinama svi smo svesni da nam organizam traži što više salata, što više vode, tečnosti, voća, što manje kalorične hrane. I tu ne treba, mislim, biti i ni mnogo ni završavati velike fakultete da shvatimo da na ovim vrućinama zaista visokokalorična hrana nema svoje mesto dok ne dođe u hladnije vreme. Međutim, ono što je zanimljivo i što treba reći jeste da su ove visoke temperature štetne za veliku populaciju ljudi koji koriste antihipertenzive, koji koriste antidepresive i koji koriste antihistaminike. Znači, mi moramo reći da toplota koja je napolju trenutno nije podjednako opasna za sve nas. Za one koji boluju od kardiovaskularnih oboljenja, koji boluju od oboljenja koje zahtevaju antidepresive i od alergijskih oboljenja, postoji rizik od tog toplotnog udara i teških posledica nakon njega, baš zbog nemogućnosti da takvi kod takvih ljudi dođe do vazokonstrikcije krvnih sudova. Sve ove lekove koje sam pomenuo imaju zadatak da šire krvne sudove i efekti koji će se javiti nakon izlaganja toplote mogu biti takvi da budu značajni pad pritiska, pojava onda tegoba, smanjena perfuzija, znači prokrvljenost drugih organa koji su vitalni zbog zadržavanja velike količine krvi u koži i pokušaj da se organizam ohladi, a to onda dovodi do loše cirkulacije u srcu, u mozgu. I već znamo da će tegobe biti vezane i za centralni nervni sistem u vidu slabosti, malaksalosti, omaglica, nesvestica, vezane za srce i srčani mišić u vidu bolova, probadanja, u vidu tahikardije, lupanja srca, u vidu uznemirenosti, osjećaja malaksalosti, a onda ako na sve to postoji koronarna bolest, a postoji verovatno, ne bi to bila kategorija ljudi koji uzimaju antihipertenzive, može doći i do pojave bola angenoznih, pa čak i do ozbiljnih ishemijskih oštećenja srca. Tako da te populacije ljudi koji uzimaju ove lekove koje sam naveo, moraju da vode račun i za njih posebno važno zaista izbjegavati veliko izlaganje toploti, toplom vazduhu, ne samo direktno, nego i indirektno, znači toplota od toplog vazduha sa malo više tečnosti, unosa tečnosti i na kraju krajeva gledati periode dana kada je hladnije, da to bude vreme kada će izlaziti napolje u šetnji. U medijima je bilo nekoliko naslova
vrlo tragičnih. Roditelji su ostavljali decu u automobilima na ovoj velikoj vrućini sa željom da odu samo nešto da uzmu ili da kupe, pa se brzo vraćaju, pa se to malo prolongiralo, a ta ishodi su bili uglavnom tragični. Znam, ne želim da izustim šta se događalo, znate vi to isto još bolje nego mi. U svakom slučaju, kako je moguće da u tako kratkom periodu dete doživi takvu vrstu toplotnog udara? Opet da se vratim na početak, pričala sam prosto, hteo da izbegnem, jer je to tako neprijatno i razmišljati o takvim temama. Pa znam, ali se događa. Da, događa se jer sam se ograničio na deo odrasle populacije i one koje, deo odrasle populacije koje osetim. Međutim, mora da kažemo da deca imaju nezreli taj termoregulacioni centar. Ja, to... Da je tako, da je njima odavanje i akumuliranje toplote u organizmu nedovoljno zrelo i da su ti mehanizmi kod njih dosta, dajde da kažemo, slabi, kao što i se očekuje od još jednog mladog i nedozrelog organizma. I, nažalost, izlaganje dece toploti je mnogo dovodi brže do promena, mnogo brže dovodi do pregrevanja njihovog organizma i, nažalost, eto i takvih tragičnih ishoda koji se javljaju. Tako da moramo da imamo na umu da su deca osetljiva, iako njihov organizam ima veću količinu vode nego organizam odraslih, ali na takve nagle toplotne udare, na veliki porast temperature u zatvorenom prostoru, deca su osjetljivija nego odrasla osoba. Naravno i stari ljudi, njih da pomenemo, čak i oni koji nemaju prateće oboljenja, tako da moramo voditi računa. Pa čak da kažem, ima i mlađih ljudi koji su osjetljivi. Nije svako isto osjetljiv, postoji individualna razlika. To je individualno, tako. I kod potpuno zdravih. I zaista treba biti oprezan. Ja sam napomenuo kategorije koje su posebno osetljive i zaista bih volio da ljudi shvate da lekove koje piju, a posebno neke kategorije lekova, ne idu ruku pod ruku s ovim visokim temperaturama i treba da vode račun o tome. I naravno, opet da ne bude sad, pozivamo se na doktora Đinđića, bio na televiziji i rekao ne treba da pijemo lekove, lekove ne prekidati. Terapiju. Tako je, ne prekidaj terapiju, izbjegavati izlaganje vrućini, a u slučaju pada pritiska i primjećivanja neželjenih efekata na ovoj vrućini, konsultovati se svojim lekarom, eventualno redukovati dozu za vreme vrućina, ali nikako na svoju ruku raditi i promenu terapije, koja je kronična terapija. Upravo tako. Idemo sad slikom do Raške. Tamo nas čeka naša koleginica Dena, pošto je velika vrućina. Ona jeste mlada, ali hajde da joj pomognemo da je uključimo što pre. Dena, veliki pozdrav iz Beograda. Pozdrav iz Raške poštovanim gledaocima i naravno dragim kolegama i ovog prepodneva. Sezona izvođenja građevinskih radova je u punom jeku i radnici komunalnih preduzeća su angažovani na više lokacija. Juče je završena potpuna rekonstrukcija desnog kraka ulice Novi dom u Novom naselju, ukupne dužine blizu 200 metara. Na levom kraku je vršena sanacija, a zadnja trećina levog kraka je potpuno asfaltirana. Pored asfaltiranja ove ulice, na ovoj lokaciji je rekonstruisana i proširena atmosferska kanalizacija u ulici Srbe Jovanovića, tako da je i taj višegodišnji problem rešen. Nedavno su u novom naselju u blizini mosta preko Trnavske reke postavljeni ležeći policajci i pešački prelaz kako bi se bezbednost pešaka podigla na najviši nivo. Ova investicija je utoliko značajnija kada se zna da se poslednjih meseci zbog rekonstrukcije magistralnog puta Raška-Novi Pazar većina saobraćaja obavlja trasom starog putnog pravca koji tu prolazi. Inače, prethodnih godina opština je imala puno problema sa krpljenjem rupa, sada je nabavkom adekvatnih mašina i to rešeno, tako da će javno-komunalno preduzeće Putevi vršiti tu delatnost u narednom periodu. Toliko za ovo javljanje iz Raške. Studio. Hvala puno, veliki pozdrav iz Beograda. Nastavljamo mi naše druženje sa našim dragim profesorom doktorom Borisom Đinđićem. Možemo da pričamo dakle o svemu, i o endokrinologiji, i o kardiologiji, a boga mi i o COVID-u, ali tako, s obzirom da ste dobitnik zlate medalje za izuzetne zasluge u sprečavanju širenja COVID-19. Je li gotovo to? Da li je gotovo, da li ga ima još uvek i kako da, dakle, mi smo nekako zaboravili u to vreme kada smo svi bili onako, naš pa novo, onda smo ipak malo više vodili računa, sada smo nekako opušteni. Da li treba da budemo i, u stvari, šta je to što treba proveravati, dakle, još uvek?
Drago mi je, prošli put kad smo se videli, to otprilike ima možda 6 do 8 meseci. Tako je. Otprilike. Već tada sam rekao, epidemija COVID-a se završava, tj. Pandemija se završava, međutim, COVID verovatno neće nestati, samo će preći u neki lakši klinički oblik i dobit će sliku lakše infekcije. Sam COVID je jedna respiratorna infekcija koja smo naučili nije kao sezonski grip ili sezonsko oboljenje, pa čeka jesen i tamo ranu zimu pa da se javi. Ona se javlja i tokom leta i ne treba zaboraviti da je ona i dalje cirkuliše. Nije velika incidenca, znači nije veliki broj ljudi koji se javljaju, koji se dokazuju da su pozitivni, ali postoji. Preporuke su različite, ali u svakom slučaju mislim da ne postoji trenutno niko na ovoj zemaljskoj kugli ko nije prošao COVID infekciju. Oni srećni prošli su sad sa ovim lakšim virusom, oni koji su prvi oboleli imali su najteže oblike i lično mislim da se ne treba plašiti COVID infekcije više kao akutne infekcije. Ono što je karakteristično jeste da sad počinjemo polako da obraćamo pažnje na komplikacije COVID-a. I još tad smo pričali da nam je mnogo pacijenata sa nekim hroničnim umorom, sa nekom simptomatologijom koja je tako nespecifična, da generalno možemo to ukrstiti u jednoj rečenici kako se oni žale, a to je nisam više isti posle COVID. I to je taj post-COVID. Ispoljava se na mnogo načina i različiti su, ali ja možda kažemo dominira u stvari ta malaksalo slabost i osjećaj da snaga i vitalnost nisu onakvi kakvi su bili top forma i fit pre COVID-a i vredi razmišljati o post-COVID-u i kod nekih gde su ti simptomi izraženi treba razmišljati i o tome da se potraži pomoć lekara i da se taj post-COVID sindrom leči. Jer zna dugo da traje i sad prema novim rezultatima postoje osobe kod kojih traje i godinu dana, pa možda će vjerojatno trajati i duže. Neka iskustva koje smo videli kod ovih pacijenata koji stalno su kod nas u ambulanti jeste da se to uglavnom javlja kod, hajde sad kažemo, kod žena nekih srednjih godina koje uopšte nisu imali tešku kliničku sliku, ali imaju neku predispoziciju za reumatoidne bolesti u porodici ili već imaju neko od reumatoidnih oboljenja. Znači da se najverovatnije radi o nekom produženom inflamatornom procesu u organizmu ili nekoj reakciji koja je uslovljena tom reumatoidnom, da kažemo, sklonošću organizma i da na taj način imamo poremećaje na nivou perikarda, pleure, što onda pravi tegobe i otežava, da kažemo, kvalitet života pacijentima. Nije strašno, nije opasno, nije ugrožavajuće po život, ali kvari kvalitet života i sa te strane, moj savjet bi bio da možda opet treba uvek razmisliti kad se nađemo u nekim ogromnim prostorijama gde je ogroman broj ljudi, malo kiseonika, velika mogućnost prenošenja zaraze, da eventualno možda u ovim lepim letnjim mesecima takve prostore izbegnemo. A u svakom slučaju, ako se javi prehlada, da je lečimo na onaj način kao što lečimo svaku prehladu, da se uzme možda malo ovih lekova koje iskoristimo za prehlade i da se na taj način spreči ta upalna reakcija koju ovaj virus u pozadini zna da izazove kao post-COVID. Kad je veliki broj ljudi na jednom mestu u zatvorenom, rekli ste da to baš nije zgodno. Pre svega u zatvoreno se. Ali kad je na otvorenom, recimo poput koncert Zdravka Čolića u Inđiji. Ne, otvoreno je već druga priča. Druga priča. To je druga priča. Evo, profesor kad kaže da je druga priča, druga priča. Nema šta tu da se... A posto to je koncert Zdravka Čolića. Tako, koji dodatno lekovito deluje. Virusa tamo nema, sigurno. To je samo zbog velike, ogromne brige za svoju koleginicu koja kad čuje ZČ, dakle, nema veze da li je to Pert ili je to Inđije ili je to bilo šta. Kopaonik. Beče. Nema, na otvorenom prostoru zaista nema. Otvoreni prostor. Znači, tu nema, sad šalim na stranu, tu nije toliki rizik. Ne, otvoreni prostor je već sasvim druga priča. Problem su mali zatvoreni prostori sa velikim brojem ljudi ili i veliki prostor gde je ogroman broj ljudi, a loša ventilacija. Idemo do Niša ponovo i to kako? Tako što ćemo videti jedan prilog koji govori o tom najmanjem pacemakeru koji je ugrađen kod vas u Nišu. Dakle, broj 12 je prilog, pa ćemo da pričamo malo i o stentovima i o pacemakerima, da malo pojasnimo šta je, brate, to. Na klinici za kardiologiju je prvi put u Univerzitetskom kliničkom centru Niš implantiran novi tip pacemakera, takozvani mikro pacemaker,
transkataterskim pristupom bez klasičnog operativnog reza. Prema rečima direktora ove klinike, profesora doktora Tomislava Kostića, ovaj uređaj spada u najmanje pacemakere na svetu. Niškim lekarima pomoć pri ovoj hiruškoj intervenciji pružuje profesor doktor Pšemislav Mitkovski iz Poljske. Pacemaker koji je ugrađen kod dva pacijenta ima sve funkcije koje ima i standardi, ali je neophodan za grupu pacijenata kod kojih postoji veći rizik od klasične ugradnje. I dalje će standardna ugradnja biti dominantna, ali je bitno da će određeni pacijenti, zahvaljujući ovom tehničkom dostignuću, imati alternativu. Implantira se direktno unutar srčanog mišića kroz femoralnu venu. Nije klasična hiruška intervencija koja se do sada koristila. Ja sam posebno ponosan na činjenicu da smo mi sa tom vrstom procedure krenuli odmah nakon Kliničkog centra Srbije. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, Republičkom fondu i Upravi Kliničkog centra, imali smo tu mogućnost da takvu vrstu uređaja dobijemo ovde, a sve u korist naših pacijenata, rekao je dr. Kostić. To je još jedan dokaz da Niška klinika prati sve svetske trendove kada je moderna kardiologija u pitanju. Sve ono što se ugrađuje u svetu, radi se i ovde u našem pacemaker centru, na koji sam ja izuzetno ponosan. Od početka godine smo ugradili 665 uređaja, što nas svrstava u veliki regionalni centar, jedan od najvećih posle Kliničkog centra Srbije, istakao je dr. Kostić i dodao da veliku zahvalnost duguje kompletnom osoblju. Profesor dr. Pšemislav Mitkovski iz Poljske objasnio je da je u Nišu ugrađen pacemaker zaprimine 0,8 kubnih centimetara i težine od samo 2 grama. Ma južno. Pojasnite nam sada tu priču nama laicima. Prvo, šta pacemaker, uglavnom znamo, vrlo smo loše informisani kad pogledate. Pacemaker, to je ono... Ono kad se otvara ceo grudni koš. Ali priča o pacemakeru ili priča o stentovima je takođe vrlo bitna za naš narod, da im se malo pojasni šta to radi, kako to funkcioniše, koliko je ta medicina napredovala u tom tehnološkom smislu. Pa ja bih pohvalio celu ekipu klinike za kardiologiju koja je u sali radila ovu intervenciju i moram da kažem da zaista ekipa naša sa klinike, interventni kardiolozi, stvarno daju maksimum od sebe. Gužva koja se tiče broja pacijenata koji prođu kroz koronarnu jedinicu, kroz salu za kateterizaciju, je zaista velika, a posebno je velika i veliki broj pacemakera koji se standardno ugrađuju u tom centru. A ovo je jedna novina jer je medicina zaista napredovala tehnologija i omogućila da pacemakeri koji su nekad bili veliki, možda poput čaše, za vodu, prvi pacemakeri, sada budu veličine, videli ste, manje od kubnog santimetra i teški svega 2 grama. I ovo je zaista jedna lepa stvar, nadam se da će napredak tehnike i tehnologije, a i cena ovih uređaja biti takva da ćemo uskoro moći da ih imamo i u rutinskoj primjeni. Dr. Tomica je bio u Americi na usavršavanju, na obuci za ugradnju ovih pacemakera. I ono što je lepo kod njih, tu više nemate elektroda koje štrče, pacemaker ugrađen direktno u srce, nemate ograničenja pokreta kod ovih standardnih pacemakera gde se savjetuje ne podizati ruku, zatim uvek ostaje ožiljak ispod pektoralnog, u tom pektoralnom delu, jer se pacemaker ugrađuje pod kožu. Ima brojne prednosti i nadamo se da ćemo s razvojem tehnike videti da to bude standard za, nažalost, broj pacemakera i broj pacijenata kojima je potreban pacemaker u stalnom porastu, kažem nažalost, jer savremeni način života dovodi do sve većeg broja pacijenata koji imaju kardiovaskularne probleme. U mnogim slučajevima tu se radi u istom onom uzroku koji pričamo i koji je vezan za stentiranje, to je otvaranje krvnih sudova koji su zapušeni, jer neadekvatan način života, loša ishrana, puno masti u krvi, bez fizičke aktivnosti, bez primene voća i povrća s kojim smo krenuli ovu našu emisiju, dovode do toga da krvni sudovi na srcu često budu začepljeni i potrebno je njih, što izaziva akutni infarkt miokarda, i kod nekih pacijenata je neophodno vrlo brzo intervenisati da bi se sačuvao i miokarda i glava pacijentu, da se ti krvni sudovi otvaraju. Te intervencije se rade u sali za invazivnu kardiologiju i naši kolege sa klinike to svakodnevno rade, i to tako što
pristupom kroz vaskulaturu iz preponskog ili radijalnog dela uvode kateter, vođicu, na čijem se kraju nalazi ovo jedno balonče, preko koga je navučena metalna žica koja je upakovana i prilikom naduvanja tog balona, evo sad slika pokazuje, taj stent se širi, kad se balon izduva, on ostaje na tom mestu i krvni sud ostaje otvoren. Ti stentovi su premazani posebnim supstancama da bi sprečili da ponovo brzo preraste endotel, da se ne zatvore. I naravno, pacijent dalje ide u koronarnu jedinicu i nastavlja sa kardiološkom terapijom koja će ga čuvati do vremena dok taj endotel ne preraste preko tog stenta, mora da koristi terapiju koja sprečava zgrušavanje krvi, to jest ovi trombociti, da ne nalepe se na tu mrežicu od stenta. Tako da procedura deluje... Koliko traje stent sam po sebi? Sve zavisi koliko ga čuvate. On ostaje, ako vi dobro čuvate, i ako taj endotel više nema onih faktora rizika kad preraste preko te mrežice, može ostati takav kakav jeste i krvni sud otvoren dokle, da kažemo, i životni vek te osobe. S druge strane, ako vi imate lošu kontrolu faktora rizika, ako su masnoće ponovo prisutne, ako je stres tu, ako je oksidativni stres uslovljen nespavanjem i raznoraznim drugim neadekvatnim vrstama ishrane, neredovnom ishranom, koncentrovanim ugljenim hidratima, možda očekujete da ponovo na mestu gde je stavljen stent vrlo brzo dođe do njegovog zapušenja. Pa može to se, šta se onda radi? Pa onda se ponovo stavlja ili ponovo otvara ili se stavlja novi stent, ali to više nije to, jer kad vi na to mesto imate ponovo zapušenje, pa ponovo postavljanje, ovo to onda već vas svrstava u kategoriju pacijenata koji za razmatranje za bypass operaciju, kardiohirušku intervenciju. Jer neće to se javiti samo tu, nego je to onda već difuzna bolest, najverovatnije, gde veći broj krvnih sudova je zahvaćen i vi nemate drugi izlaz nego da radite bypass. Doktore, hvala vama na ovim odgovorima. Ja pitam to kao laik, zarad svih onih koji su nešto načuli, ali ne dovoljno dobro, pa onda se upuštaju neke rizične stvari, znači kontrola života. Ajde da kažemo, kad su stentovi u pitanju, najvažnija je redovna kontrola kardiologa koji prati pacijenta i da se terapija koristi baš onako kako je propisano. Veliki je rizik kod začepljenja tog stenta ukoliko terapija ne bude uzimana onako kako treba. I ja to moram da naglasim svima onima koji su imali proceduru sa stentom, da apsolutno svakodnevno nema promašivanja lekova, posebno onih lekova koji su za razređivanje krvi ili da kažemo to su antiagregacijani lekovi. Terapija da se... Mora da se ispoštuje. To je imperativ da, inače, bez toga ovi stentovi su samo jedan pokušaj da se privremeno otvori krvni sud, jer efekat toga neće biti dugotrajan ako pacijenti ne... I to je zaista već više puta potvrđeno, ne samo kroz našu praksu, nego i kroz brojne svetske studije sa ogromnim brojem pacijenta. Zato lepo postoje one kutijice sa nazivima dana u nedelji, ponedeljak, utorak, i onda nema greške, da li sam popio ili nisam popio, ne mogu da se setim. Ovako lepo sve poređeno po onim pregraticama, tako je dozir, jeste. I onda se to... Ali, hajde sad da pričamo o jednoj stvari, to se zove hipertenzija ili ti povišen krvni pritisak, povišene vrednosti krvnog pritiska. To se otkriva poprilično na teži način, odnosno teško se otkriva zato što svako pripisuje, dakle, glavobolju obično vremenskim uslovima, pa vas je iznervirao šef na poslu, pa vas... Znači, nikako se to ne povezuje sa nekim stanjem organizma. Kad treba početi proveravati upravo vreme s vremena na vreme, dakle, pritisak, a onda to malo češće raditi i kada se, otprilike, ko je to uzrast kada se javlja hipertenzija? Nema pravila. Hipertenzija je najčešća masovna, hronična, nezarazna bolest. Možda malo ovako deluje rogobatni naziv, ali to jeste oboljenje od koga pati više od polovine odrasle populacije. I broj
osoba koja se obole od povišenog krvnog pritiska je ogroman i to znamo da bukvalno ne možete na ulici naći nekog, a da već nije u nekom prehipertenzivnom ili hipertenzivnom stanju. Šta je samo tu bitno? Bitno je da ljudi shvate, ne treba čekati da odete kod doktora da vam on izmeri krvni pritisak. Mojim pacijentima moj priča. Kad dođete kod doktora, onda ima tu neka hipertenzija belih mantila koja se zove. Pa može čak i neko ko uopšte nema krvni pritisak, ali se plaši belog mantila, plaši se ordinacije. Na kraju krajeva nije prijatno pacijenti kod lekara dolaze uvek kada imaju neku muku i niko se ne osjeća prijatno u ordinaciji. To nisam sreo da to neko ima. I onda tu izmerite visoke vrednosti pritiska i koje nisu realne. Oni su. Ne odgovaraju realnom stanju. Zato je bitno da barem jednom mesečno svako sebi izmeri pritisak. Ima u svakoj apoteci, ima u svakoj kući, ja računam da svako ima aparat za merenje pritiska i po meni je to nešto najvažnije što svako za sebe može da učini. Kada se nađu vrednosti pritiska koje odudaraju od nekih, da kažem, ustaljenih normi, kažem ustaljenih, jer nijedna norma nije za svakog ista, a neke preporuke kažu 120-80 je granica, ali do 130-85 je kao bila visoko granična, pa onda od 135 do 140, ali, pa 85 do 90, ali da, ajde da uprostimo priču. 140 sa 90 je već hipertenzija. To je hipertenzija i to je pritisak na koji treba obratiti pažnju i to je već vreme kada treba potražiti lekarsku pomoć. Međutim, sve ono što je između 120 sa 80 i 140 sa 90 je neka granična zona u kojoj realno nešto postoji, a njegovo lečenje je u najvećem broju slučajeva baš na samom pacijentu, to jest na nama. Pre svega, eliminisati povećanu kilažu ili veći broj kilograma, smanjiti unos kalorične ishrane, povećati fizičku aktivnost, povećati unos voća, povrća, i uglavnom takav pritisak u tom nekom intervalu se i uspešno koriguje tim higijensko-dijetetskim merama, promena načina života i ishrane. Već sve preko toga, i to pričam u kućnim uslovima, zahteva da se pacijenti jave lekaru. Šta moram da kažem? Da i ovo 120 sa 80 nije ni to za svakog vrednost, gde se da čeka da je 140 sa 90, jer nekom je 120 sa 80 visok krvni pritisak. Svi oni koji imaju urođeno nizak krvni pritisak i znaju da celog života imaju 100 sa 60, naravno da ne čekaju 120 sa 80, jer za njih je ta vrednost pritiska dosta velika, imaju tegobe. Čak takve osobe imaju više tegobe na 120 sa 80 nego oni koji imaju 150 sa 90 ili 150 sa 95, a imaju celog života hipertenziju, nikakve tegobe nema. I takve osobe takođe treba da traže lekarsku pomoć i otpočnu terapiju, čak i na tim nižim vrednostima pritiska, ukoliko imaju probleme i tegobe, a obično i imaju. Tako da neka preporuka, meriti redovno pritisak i ukoliko postoje tegobe, bez obzira na vrednost krvnog pritiska, javiti se lekaru, a u slučaju da taj pritisak nije došao do nekih vrednosti koje se preporučuju kao 140-90, kao neka granica za hipertenziju, otpočeti promenu načina života, fizička aktivnost i ukoliko to ne da rezultate, javiti se lekaru da se medikamentno rešava pritisak. Zašto ovo pričam da je bitno javiti se i lekaru što ranije? Krvni pritisak se danas veoma lepo leči i vrlo uspešno. Postoji veći broj grupa lekova i lepo je to što smo mi tokom vremena puno toga naučili o njihovim indikacijama, pa imate mogućnost da individualizirate, da kažemo, prilagodite terapiju svakom pacijentu posebno. I zato treba krenuti na vreme, terapija nije ništa strašna, ne treba čekati kao ovo što smo gledali da dođe do toga da doktor Tomica i ekipa stavljaju pacemaker ili da ulazi u salu i da se otvaraju krvni sudovi. Evo gledamo stent, je to sve? Tako je. Ne treba čekati da dođe do ovoga, nego, a krvni pritisak je jedan od najvažnijih faktora rizika koji dovode do ovog, nego na vreme otpočeti lečenje krvnog pritiska, medikament, pre svega higijensko-dijetetskim, a onda i medikamentozno, da kažemo, lekovima, i voditi računa da taj krvni pritisak bude u nekim granicama koje su postavljene ciljnim od strane lekara.
Za svakog pacijenta lekar će proceniti koje su to ciljne vrednosti. Zašto ovo pričam? Pa mnogi ljudi kažu, ja pijam lekove za pritisak. Rekao, da, dobro, da. I koliko vam je pritisak? A onda kad čujete vrednost, vi kažete, a dobro, a što uopšte vi pijete lekove, kad taj pritisak je ogroman? E, da, šta to često tim? Čujem, upravo to. Pa, šta je tu problem? Ne znači da je svaki lekovac ima veći broj grupa lekova, ne znači da će svaki pacijent podjednako odgovoriti na dati lek. Na kraju krajeva i različiti su mehanizmi koji dovode do povećanog pritiska kod svakog od nas. Zato ukoliko ne bude postignut efekat na prvo davanje terapije, ajde javite se ponovo lekaru, dajte priliku da on na osnovu vrednosti krvnog pritiska i šta je moja preporuka. Uvek pacijent da kad dolazi zbog povišenog krvnog pritiska donese sa sobom dnevnik merenja krvnog pritiska. Mnogo znači kada vi vidite da je pacijent u nekom periodu od nedelju dve meri ujutru i uveče krvni pritisak, pa može čak i preko dana. I kada vam on pokaže dnevnik merenja krvnog pritiska, vi onda imate apsolutno dobar uvid u to šta se dešavalo sa njegovim krvnim pritiskom. Naravno, postoji holter krvnog pritiska, ali to je već neka priča za možda neke uznapredovale stadijume hipertenzije. Aha. I dati priliku da lekar na osnovu dnevnika krvnog pritiska koriguje terapiju i da se danas, mislim, stvarno 21. vek sa toliko lekova smatram da pacijenti koji leče hipertenziju treba da imaju pritisak onakav kakav treba da bude. A po svim preporukama to je da ne pređe onu granicu graničnog pritiska i da bude ispod 140 sa 90. Ja moram sada da pitam nešto u ime svih onih koje je sramota da to pitaju. Čitam jedan članak, gledam one portale, znate, što dobijete na telefonima i ovamo i onamo, i jedan od naslova koji me baš ovako zabrinuo jeste, ajde to da kažem televizijskim rečnikom koji neće da iritira ljude, previše, izbegavajte nežnosti na plus 35, shvatate o čemu pričam, ali, a s druge strane, na tim istim portalima imate jedno 70 reklama različitih suplemenata koje leče, jedan kroz jedan erektilnu disfunkciju, vraćaju muškost, vraćaju ono. Ajmo, doktore, sad malo o tome da popričamo koliko je to sve zaista opasno, kako se ponašati u tom smislu, ne upražnjavajte nežnosti na plus 35, a koristite te medikamente koji su neprovereni, jel tako, mahom. I šta sad, kako da se sad ljudi ponašaju, kako da odole tim izazovima, diskrecija zagarantovana, dostava na kućnu adresu, to pričamo o suplementima, a ovo drugo je stvar lične odluke, tako? Koliko će čovjek da rizikuje, ako je to uopšte neka vrsta rizika. Jasne. Pa sad vrlo ozbiljno vas pitam, kako su sad u tom smislu savjeti? Ajde, prebacimo sad opet na teren endokrinologije. Erektilna disfunkcija je dosta čest problem u populaciji o kome se malo priča. Vrlo malo. Vrlo malo se priča, vrlo malo se o njemu razmišlja. Sve ovo što smo gledali sad na ove priloge koje ste prikazivali i ove krvne sudove koji se otvaraju stentovima, mora da budu svi svesni, oni koji gledaju ovu emisiju, da te promjene na krvnim sudovima nisu samo na srcu. Ta promjena se nalazi na krvnim sudovima koji su vezani i za obavljanje, da kažemo, drugih poslova, a pre svega vezano za erektilnu disfunkciju. Čak kažu da je erektilna disfunkcija možda jedan od prvih simptoma koronarne bolesti. Da neke osobe i pre nego što dobiju bol u grudima, anginu, pektoris, anginozne tegobe, imaju erektilnu disfunkciju. Ako to tako sagledate, vi onda shvatite da u stvari erektilna disfunkcija je jedan znak, jedan klinički, da kažemo, eksponent koronarne bolesti, to je ne koronarne bolesti, nego ateroskleroze. S te strane, veliki broj osoba imaće problem vezan za normalne seksualne odnose i za postizanje tih funkcionalnih kvaliteta koje treba da ima svaka erekcija. S te strane, nije ni čudo da imate puno reklama, jer kad imate problem u društvu koji je ispod tepiha, a veliki je, onda je to jedno veliko tržište gde vi možete zaista lepo i da radite. Ne bi ulazio tu, uvek sam se držao toga da znam šta je potrebno da jedan lek izađe na tržište, i to svi mora da čuju. Da bi došli do leka na tržištu, mora da budu i prekliničke ispitivanje, kliničke studije i postkliničke studije, postmarketinške, znači kada lek izađe na tržište, da se
proveri na jako velikom broju pacijenata, pa da se vidi šta on izaziva, pa da li će imati ovakve ili onakve interakcije. Znate, to što kad izađe lek na tržište, on je još uvek dosta nepoznat. I sve to treba da zadovolji jedan lek koji se nalazi u zvaničnoj ponudi, dok to, na primjer, za suplemente ne važi. Kad me pitaju pacijenti da li uzimati suplemente ili ne, ja kažem, znate, svako ima svoju odluku i svoju slobodu da sa svojim zdravljem radi šta hoće i vi ne možete ljudima da se mešate u odluku šta će raditi. Međutim, uvek treba biti obrazan jer treba imati na umu da suplementi ne prolaze ništa od ovih postupaka koje sam nabrojao koje prolaze. Ne se ne tretiraju kao lek, nego kao... Ne, oni su zato lepo rekli, suplementi. I oni nemaju, čak nema ni kontrola količine aktivne supstance u njih. I vi ste tu sad prepušteni tržištu, ne kažem, verovatno da ima i dobrih preparata, ali ste prepušteni tržištu koje i nije tako dobro regulisano u tom segmentu. Tako da moj savjet je da tu budu ljudi jako oprezni i posebno da budu oprezni pri ovim velikim vrućinama, jer već smo rekli, fizička aktivnost je jedan od, na ovoj vrućini, jedan od faktora rizika koji doprinosi nastanku toplotnog udara. Tako da i ove nežnosti kojima vi pričate su takođe jedan vid fizičke aktivnosti koja izaziva čak i mnogo veći priliv krvi na periferiju nego je regularna fizička aktivnost. Doktore, ja sam to preveo na prihvatljivu terminologiju, to drugačije piše malo tamo. Da, tako je, ali okej, ajde da budemo u terminologiji nežnosti, a lepa mi je izraz, sviđa mi se. A nežnosti, valjda bi to vezano malo iz taj psihološki faktor. Tako je, tako je. Dakle, da je velika razlika između te nežnosti i fizičke aktivnosti i smatram da ljudi mora da budu svesni i svog zdravstvenog stanja i, da kažemo, kondiciju kako im je organizam, naravno i ove visoke temperature, pa spram toga i prilagoditi svoje ponašanje. S druge strane, ni ove temperature valjda neće da traju dugo. Evo je jedna devojka koja pravilno radi ono što treba da radi, trčkara, je li tako? U radnim i jutarnjim satima. Ali baš sam to teo kažem, pogledajte koje je to vreme dana. Rano, rano. Tako, to je, vidite, senka velika od drveće, znači ili je rano jutro, ali deluje da je pre jutro nego podne. Jeste bili nekada forenzičar? Ne, nisam. Vidim kako analizirate. Zbuni ste. Vrlo profesionalno. Dobro, ajde sad ovako. Dr. Ana Giffing, naša velika drugarica, čest gost u ovom serijalu, u posljednje vreme nešto nismo videli, ali ćemo je uskoro ponovo videti. Napisala je knjigu koja se zove Hormoni, anđeli i demoni. A sad vas pitam zbog sebe. Eto, konkretno dajem sebe kao zamoče. Kad sam je pitao, doktor, pričamo o nekom doziranju hormona i tako dalje, da li ona kaže, Nenade, testosteron je hormon koji bi trebalo mene da zanima, je tako, kao muškarca, a estrogen, hormon koji bi trebalo da zanima moju koleginicu, ili ti Beku Pavlović. Ja sam pitao, pa šta sad, jel tamo toliko toga nude, kad su turbo, estro, nesto, svašta nešto se nudi, ona kaže, vidiš, kaže ovako, kad skineš tu vrstu stomaka, onda ćeš možda moći da dođeš na konsultacije pa da vidimo šta bi tu moglo da se dozira. A sada, u ovom trenutku, ne preporučujem, zato što bi se na neki način, ako sam dobro shvatio, taj testosteron pretvarao u estrogen. U estrogen, tako je. Ajte sad, dajte mi slamčicu za koju da se uhvatim nade, jer to... Baš tako. Nažalost, nema mnogo tu slamčice za koje, ili ta slamčica je vrlo tanka za koju će da se hvatate. Ni čačkaricu nećete dobiti, kolega. Jer pa zašto? Koleginica je potpuno u pravu i to je ono što je paradoks. Znate, sa što većom gojaznošću i masnim... Opet, izvinjam se, opet nude milion tih takvih testosterone raznorazi. Tako je, a ako nemate, ako niste regulisali gojaznost, vi tim testosteronom radite možda nešto što uopšte niste želi da radite, čak obrnuto od onoga što biste hteli. Tako da nije svaka naša emisija možda deluje onako, ali nije svaka naša emisija počinjala mojim rečima, uvek gledajte da počnete prvo od promjena načina života i fizičke aktivnosti. Pre svega i na sebe mislim, naravno i na vas. Zašto na vas? Da, treba više fizičke aktivnosti, ali to je osnova za hormonski uravnoteženi jedan status u organizmu, jer sa tom gojaznošću, ovo je bio samo jedan, da kažemo, primer gde je vezan samo za sferu polnih hormona, gde vi testosteron direktno pretvarate u estrogen u masnu tkivu, ali to masno tkivo je najveći endokrini organ. Nije samo to njegova endokrina funkcija.
tu su stotine drugih funkcija, pa ponovo da se ne vraćamo na onaj dijabetes, gde masno tkivo pravi i osjećaj gladi i potrebu za uzimanjem ishrane, luči neke hormone, a onda luči i hormone i citokine koji prave insulinsku rezistenciju na našim ćelijama koje oblažu krvne sudove. I onda kad ja kažem hipertenzija je glavni faktor rizika ovom prilogu koji ste videli, a iza te hipertenzije stoji endotelna disfunkcija koju isto pravi gojaznost. I vi onda, znate, imate u jednom mestu, tako tu endotelnu disfunkciju, vam sa 3-4 tačke, s jedne strane gojaznost, s druge strane fizička neaktivnost, loša ishrana, stres, pa i ti hormoni koji se uzimaju kao suplementi, a nije i mesto kod te osobe, svi biju tu jednu tačku, tu ćeliju koja oblaže krvne sudove i onda na kraju dođe do toga da naši kolege u sali ne mogu glavu da podignu od posla, od jutra do uveče samo radi i radi i radi. Pa to je to. Pomognemo sami sebi da bi pomogli kompletnom društvu. Tako je. A nama je najbitnije da ovaj spoljni krug možemo, to su ti faktori rizika, da izbalansiramo faktor rizika, to je najlakše i to je prevencija i najbolje. A kad dođe već do toga da postoji oboljenje, onda lečenje, ajde, prepustimo profesionalcima, ali da znamo da to nikad nije tako dobro kao prevencija. Pričat ćemo mi i naravno o regionalnoj lekarskoj komori za jugoistočnu Srbiju, pričat ćemo, ali idemo brzo sad slikom do Šida, jer nas tamo već čeka naša draga koleginica Svetlana. Svetlana, veliki pozdrav iz Beograda. Pozdravljamo vas iz Šida. Dečije šidsko kulturno leto ove godine održat će se poslednjeg vikenda u julu. Manifestacija za najmlađe trajaće od petka 28. do nedelje 30. jula i bit će bogata zanimljivim i veselim sadržajima za decu. Na terenu sportske ustanove Partizan u Šidu gostovaće animatori, klovnovi, glumci, ali i članovi dečijih folklornih grupa. Programi će počinjati u 19. časova, a u završnici manifestacije u nedelju od 18. časova je i pena parti. Juče je održana radionica na temu sprovođenja mera populacione politike na lokalnom nivou, a bila je namenjena predstavnicima sistema lokalne samouprave, socijalnog rada, vaspitno-obrazovnom sistemu, kao i krajnjim korisnicima pomoći, samim roditeljima. Radionica je održana u sali Skupštine opštine Šid. A cilj je davanje dodatne podrške demografskom razvoju jedinica lokalne samouprave i poboljšanju demografskih parametara u 2023. godini. Toliko za ovo javljanje. Pozdrav iz Šida. Hvala puno, Svetlana. Veliki pozdrav iz Beograda. Šta ste hteli još da pitate? Pa imam mi gomilu pitanja, međutim, brinem se da li ćemo ući u neku priču, a nemamo... Ne, ali hajde doktoru samo da dozvolimo i da završi još. Profesor, u stvari, rekli ste malo pre, dok je Svetlana pričala, da ipak ima nade za takve pacijente, ukoliko se primenjuje adekvatna, je li tako, terapija? Pa, erektilna disfunkcija je posledica, znači, oštećenje endotela, a njega ošteće ovi faktori rizika. I ljudi treba da shvate da menjanjem svojih navika i korišćenjem terapije kojom se regulišu vrednosti šećera, znači pravilno korišćenje terapije za dijabetes, pravilna primjena antihipertenziva, će sigurno dovesti do popravljanja erektilne disfunkcije, to jeste endotelne disfunkcije, i da je to po meni prvi korak kod onih koji imaju problem. Naravno, postoje i urološki problemi koji se trebaju otkloniti, i moj savjet, to nismo rekli, a treba reći, znači da se pomoć prvo potraži kod profesionalca, znači kod lekara odgovarajuće specijalnosti, da se vidi da li su problemi od strane urotrakta, da li je problem prostata, da li je problem neke infekcije urinarna, zatim lečiti redovno i regularno svoju hipertenziju, gojaznost, dijabetes, i ako sve to ne da rezultate, onda probati po meni tražiti, opet sam ja nekako za okvire medicine, potražiti pomoć da se vidi šta od tih preparata može da se, koji su zvanično registrovani, i kako koristiti, što svaki endokrinolog može da da savjet, i na kraju krajeva tek zatim možda posezati za nekim suplementima od kojih za neke znamo da imaju, koji su provereni, mogu da daju neke efekte, ali zaista bi obazriv u tom segmentu, jer ne znamo. Znate, dole kod vas u Nišu ima jedan suplement prirodni,
koja se zove seksi salata, znate? Da. Med, orasi, je tako? Tako je. I onda to narod smislio to tako i kažu da poleno prah, tu se sve lepo se zamuti. Ajde samo da završemo, ja se izvinjam, sad ste vi malo otišli predaleko. Ali znate, evo moram da odgovorim nešto, zato što je taj badem, lešni, orah, to je koštunučevo jezgra, to voće, u stvari prebogato seleno. Najveća količina selena se nalazi baš u tome, a on je jedan od važnih elemenata za antioksidativnu zaštitu organizma. I opet dođemo na to da imate antioksidanse, a ćemo se vratiti, verovatno zaključak naše emisije završiti sa tom lepom plavom šljivom. Da nije moralo da se čeka ni ta salata, nego je moralo sa šljivom da se... Tako je, a onda je uz obećanje da ćete nam doći veoma brzo, da pričamo onda malo i o Lekarskoj komori, regionalno iz jugoistočnu Srbiju. Čiste vi predsjednik, danas nismo stigli ni reči da kažemo, zato što je kolega imao pregršt pitanja za vas. Ja sam dograbio doktora Đinđića. Samo što nije počela tuča između kolege i mene oko vas. Vi ćete kad dođu doktorka Šapanja, odnosno doktorka Ana Gifing, doktorka Buzačić. Mnogo ste nešniji u odnosu na ove doktorke, samo da znate. Ne mogu da kažem ništa, praktično, onda one uđu u neku priču. To i bije glas doktore i doktorke, dakle, da su doktori uglavnom nežniji i obazriviji i vode računa kako saopštavaju vesti. Vrlo su surove ove doktorke. Ona kaže što imaju ih doviđenja, pa ti vidiš šta ćeš. Kako je, tako je. Tako je kažu. Ti vidiš šta ćeš. Jel se slažete sa nama? Pa dobro, neka bude. Hvala vam puno. Pre svega što ste odvojili vreme i za naše gledaoce, ne samo za vaše pacijente, a uz obećanje da ćemo se ponovo družiti. Da, meni uvek prijatno i hvala vam na pozivu. Uvek je ovako zadovoljstvo biti vaš gost. O, ja ću spremiti nov set pitanja. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Već sam smislio šta ću. A hvala i vama, ne sumnjam. Do sutra, svako dobro.